Ljudi u Srbiji treba da znaju da je Telenor najveći pojedinačni investitor u Srbiji. Uložili su 1.530.000.000 evra za kupovinu kompanije, a posle toga još 455.000.000 evra po našoj evidenciji. Zapošljavaju 1.000 ljudi direktno, mnogo ljudi indirektno, to je od ogromnog značaja za nas. I naravno sa norveškom kompanijom nikada nemate problema sa plaćanjem taksi i poreza. Jedna od ključnih stvari je to što preko Telenora bukvalno možemo da promovišemo tu vrstu i poreskog patriotizma i plaćanja svih obaveza i dažbina prema Republici Srbiji. Bilo bi dobro kada bi takvih primera bilo mnogo i kada bi ih bilo mnogo više od 50, 60 i 70%. Narednih dana očekujem, Ana, ako se ne varam, da će Svetska banka da objavi listu na Doing Business listi našu novu poziciju. Nadam se da ćemo da napredujemo i dalje, iako sam siguran da još mnogo toga, posebno oko parafiskalnih nameta i nekih drugih stvari, nismo uradili, te još veći napredak očekujem sledeće godine, ali svake godine popravljanja naše pozicije u pravljenju, činjenju dobrog ekonomskog ambijenta i da to bude priznato od strane relevantnih međunarodnih institucija, jeste nešto od ogromnog značaja za našu zemlju i verujem i nadam se da uz mnogo truda, mnogo napora i mnogo dobrog rada to možemo da učinimo i u budućnosti.